Milovan Glišić. Šilo zaognjilo. Ćir Trpko ne prodaje više ni bozu ni kokice. To je nekad prodavao po ulicama beogradskim kad je bio mali i kad se još nije zvao Ćir. Sad je Ćir Trpko, ili kao što on kaže Sega, veliki gosa. Drži mehanu u selu K pod Kosmajem, uz mehanu dućan, a usto oboje ima 200 ovaca, veliki čajir, a parta što ima još njiva i drugih dobara. Mehana mu je na zgodnom mestu, baš na drumu seoskom. Kogod prođe i potera ili ponese što u Beograda proda, mora proći pored Ćir Trpkove mehane i dućana. Ćir Trpko, naravno, ne propusti nikoga dok s njim što ne pazari. A umeo je tako vešto saletiti čoveka da ga se ne možeš otresti. Svaki dan kupi on ma šta, naravno, vrlo jeftino, a kantar mu je već tako zgodno jurdisan da svakad odmeri kako hoće Ćir Trpko. Ako hoće oku, oku, dve, dve, litru, litru. Jedno jutro poranio Ćir Trpko, pa čeka pred mehanu hoće li naići kaka mušterija. Dok eto ti nekog Tiosava Negića uprtio punu torbu voska, pa se uputio putem. Kad bi pored mehane zovnu ga Ćir Trpko, zanoseći se malo po cincarski. Gazda Tiosave, šta ti je to? Malo voska, Ćir Trpko. Hajde, more, da popijemo jednu. Nemam kad, Ćir Trpko. Ajde, ade, more, saleti ga Ćir Trpko, te svrati pred mehanu. Iznese Ćir Trpko dve čašice rakije na nekom šarenom služavniku, pa pruži Tiosavu i reče. Ama što se ga imam rakija, pred pašina majka će se ne stidi. Tiosav iskapi čašicu, namršti se malo i učini. Ih, ala pali. Ne ti kaza, more. Ama Ćir Trpko, reče i kucnu se prstom u čelo, tokor se da pokaže kako je on to promućuran, a ispod oka pogleda na onu torbu voska. Popiji Ćir Trpko rakiju, pa onda upita. U Beograd ćeš nosiš to? I pokaza rukom na vosak. Oću, Ćir Trpko, čujem dobro prolazi, pa da se uzme koja para. Te lažu, more ne ti projde, živ mi gospod. Ama juče je čovek prodao po 25 groša. Čovek, u Beograd reče, u sred Beograda na pijaci. Prodao je Vitomir vosak po 25 groša. Za Vitomira ti meni reče. Jes, jes, Vitomir. Vosak za 25. Jes, za 25. Te laži, dženabet. Ne prodaš ni po 15. Ako ne prodam, lako je vratiti kući, odgovori Tiosav, pa ustade i maši se za torbu da ponese. Znaš, Tiosave, što? Šta, Ćir Trpko? Ajde, daj meni taj vosak. More batali, nećeš ti da platiš. Što ne platim, ne platim. Će ti platim, so sleši pari. Što išteš za oka? Pa rekoh ti 25 groša. 25. Ne si pravi budala. Ti platim 16. Kaki 16? Ni za 20 ne dam. A 18? Aj ja, učini Tiosav i podiže torbu da uprti. Stani, more, stani de. Ti dam 20, hoćeš? Ne mogu, Ćir Trpko, nije vajde. Što ne mogu, ne mogu, saleti Ćir Trpko Tiosava. Gdje odeš u Beograd, potrošiš pari, ćeš da gubiš. Će ti košta, morej. Ne ti se fati ni 15 oka. Ono jes da guba, ali baš ne mogu po to, reče Tiosav i pođe. Ćir Trpko uhvati ga za torbu. E ti dam 21. Ade, ade, ovamo, dečinje be, taj kantar. Ama malo je, Ćir Trpko, boga mi. Malo, što malo, nijesme svoji ljudi, ajde, de. Zaokupi Ćir Trpko
i tio sav opet spusti torbu. Dođe jedno cincarče s kantarom, Čirtrpko odmah uzemeriti. Osum oka, reče potegnuši torbu na kantar. Osam, uzviknu tio sav, ne može biti, kakvih osam, Bog s tobom. Evo na, osum, zdravla mi, reče Trpko i podnese kantar tio savu. Ama jutro sam merio na moj kantar, pak 12 oka. Što tvoj kantar? Ne videli to, a? Reče Trpko i pokaza mu neku krpicu podnetu kroz jedan lančić na kantaru i na kraju kao zapečaćenu crvenim voskom. Ovija kantar more, kapetango potvrdi. E ja ne znam, boga mi, reče tio sav sumnjajući. A ma, brate, osam oka, da je barem poke, jeli oku manje, ajde de, ali četiri. Kamig da edem ako te prevarim? Osum živ mi, gospod. Na, reče Čirtrpko i opet poteže torbu na kantar, pa je pruži zajedno s kantarom tiosavu. Na, vidi go, vidi. Izmeri tiosav, pa mahne glavom i učini. Bog s nama, osam odista. A ma ja ne može biti, ne mogu ja nikako. I opet se maži za torbu da je ponese. Čirtrpko ga tako saleti da mu morate dati vosak kako su izmerili i po 21 groš. Primi tiosav pare pa ode gunđajući sam. Leje po meni veli živana. Ne svraćaj more onom cincaru. A ja ne dade meni đavo. Baš ako će premi za kide tre oke vune, za kedi mi jednom dve oke loja, jednom oku graha, sa četiri voska, pogan cincarin. Čirtrpko je ostavio vosak u svoj dućan, pa je opet vrebao drugu mušteriju. Što on propusti, to dočeka njegov ortak stavra u dućanu. I tu se tek pazaruje dobro. Nema dana kad ne dođe kakva snaša ili devojka iz sela da kupi što. Šamiju, iglu, džinđuva, maramu, pa čak neka i belila. Naravno, s dućanima došla je u sela i sva pomodna roba, pa s njom i belilo. Ele, kao što rekoh, nema dana kad se ne uvrati koja snaša kod stavre u dućan da pazari i obično, nemajući novaca, donese po dve, tri oke graha ili oku vune ili nekoliko povesma težine ili kanuru pređe, pa zato kupuje šta joj treba. Za dve, tri oke graha, vune ili za kanuru dve pređe kupi takvu šarenu mašliju ili niz džinđuva ili kakvu krpicu što ne vredi ni groš dva. A stavra slaže u magazu i vunu i grah i sve, pa kad se nakupi dosta, onda krene u Beograd i tamo proda kako već ume najbolje. Tako eto teku ta dva cincarina. Čirtrpko veli da je sve stekao sos muku, sos znoj i sos račun. Svaki čir, makar se on zvao Trpko, Trajko, Stavre, Dine ili kako mu drago, teče i ume da teče sos račun. I svaki čir pod ovom reči sos račun razume svaki mogući način kojim do pare dolazi. Ide tio sav naviše i sam se jedi što ga cincarin tako prevario. Kad već zađe u selo, sustiže ga Vitomir, njegov prvi komšija. A zar se vrati tiosave? Upita ga. Ta vratih se, odgovori tiosav zlovoljno. Pa kamo ti vosak? Dadoh onom gadu dole. Zar opet? Ama kud ćeš, brate, kad saleti kao ciganin? Opet ti jamačno podvalio. Ja kako? Četiri oke manje na njegov kantar. E, jesi lud, nije vajde. Bala, Vitomire, ne znam ko je od nas dvojice luđi. I tebi je već nekoliko puta podvaljivao, pa opet mu ideš. Ono jes, eto, nije mi još platio ni ona kola vrljika što mu onoma doterah. Neće ti ni platiti. I ja sam mu doterao, znaš, jedna kola još pre tebe, pa tu, pogan čovek, reče Vitomir, počuta malo i nastavi. Baš ne bi trebalo da mu to prođe na lio.
valjalo bi njega malo zavarčiti. Valjalo bi, ali de, kmetuj ti kako. Bitomir sad ispriča Tiosavu kako je skrojio plan da podvale cincarinu i da se uzgred naplate barem za ono što ih je ovda onda prevario, koje krivo merom, koje po ceni. Tiosavu bi po volji plan i pristade. Ali sutra rano, znaš, reče Vitomir, kad hoćahu već da se rastanu, ti kaži kurjaci, a ja ajduci. Valja ga najpre zaplašiti. Može otkud on ili ko od momaka mu izići i opaziti. Sutradan dan uranio čir trpko, pa pogleda hoće li naići kaka mušterija. Dok eto ti Vitomira uputio se mehani, o ramenu mu nekaka ga rabiljčina, a za pojasom dve pećanke. Čim ga vide, čir trpko stade se smejati pa povika. Be, Vitomire, hoćeš u ajduke? More, ovo ti je došlo gore i od ajduka. A što, kako gore? Eto kako, ne sme čovjek serbes ni u svoj zabrani zići. Što ne sme? Upita trpko i namršti se. Ti znaš, poče Vitomir sasvim polako i bajagi poplašeno, počeli se ovud viđati nekaki lopovi. Gde, more, gde? Ta noća su tumarali gore po šumi i prelazili čak i u moj zabran. Ne laži, bre, učini čir trpko kao neverujući. Boga mi jes. Jedan je kresao na mog čobanina i sreća te mu nije upalila puška, ubio bi ga. Povika čir trpko uplašeno. A koliko gi ima? Viđaju se dvojica, a jamačno ih još ima. Valjda su gde na velikom kosmaju. E, nesreća, učini čir trpko. A da li to zna kapetan? Može biti da zna, ali dok on krene poteru, oni mogu ovu djade pograditi, samo dok se spuste u selo. Noćas li, reče, videše se. Noćas, potvrdi Vitomir, pa ode najlak najviše, a nešto se smetni. Gazda trpko uđe u mehanu, pa viče svoje momče. A be, dete, donesi mi onaj pusat. Šta, gazda, puški da donosim. Puški, puški, bre, donesi. Prodera se čir trpko. Otrča momče i iznese nekake dve cevare i jednu arnautku kao pritku. Odmah čir trpko uze nekake krpetine, pa sade čistiti svoje oružje. Dok eto ti pomoli se na vrata Tiosav, i u njega za pojasom mala puška i nekaka dugačka nožina. Pogleda trpka, nasmehnu se jedva primetno, pa upita. Kako, čir trpko? Eto kako, sega sam u Romanija. A što se ti oružaš? Ne me pitaj, more. Pa ustade, priđe Tiosavu i sasvim šapćući reče mu. Znaješ li, more, da ima i duci? Gde? Upita Tiosav. Dokor se iznenađen. Gore, u kosmaj, dvojica gima. E jes, jes, Boga mi ti kažem. Edan je hteo da ubije momak Vitomirov so spušku, teke mu ne upali. E viš ti sad, belaja, učini Tiosav, uzdržavajući se da se ne nasmeje. Boga mi, eto ih noćas u selo. A zašto ja kurdišem ovja pusat? Reče čir trpko i tu učini i kucnu prstom u čelo da pokaže kako je to pametna glava. Ama da viš ti, čir trpko, još neke bede, poče sa Tiosav sasvim ozbiljno. Ošte beda, kako more? Od nekud naišli kurjaci. Kurjaci? Jez, Boga mi, meni noćas dve ovce zrpili. Da nije čobanin nadao viku zlo? Učini trpko kao neverujući. Ja ti kažem, na pas neka. Eto čovjek sad nije pristao ni iz kuće kročiti bez pusata, reče Tiosav, pa iziđe iz mehade, gradeći se zabrinut, a u sebi se naprega od smeha. Ih, zavika čir trpko, pa dokopa jednu od onih svojih cevara i zape žurno čistiti je.
naviknu na momče da mu donese barut, pa uze i puniti. U tom uđe u mehanu neki Velja, pa kad vide šta čini Trpko, začudi se. O, šta je tebi jutros, Čitrpko? Ne me pitaj, more, nesreća. Kaka nesreća? Hajduci, kurjaci, nesreća. Došo zeman da poginemo sos našu stoku. A gde to, Trpko? Upita Velja i grohotom se nasmeja. Eto, gore u Kosmaju. More, kaki ajduci, kaki kurjaci? Ama kad ja kažem de,